Romani nastaju tako što svoje lične iskustva prebacujete na papir i pred čitaoce, otvarate svoj unutrašnji svet i suočavate se sa tuđim reakcijama na njega, kao nešto kao ispove, samo malo komplikovanije. I u ovom slučaju neću krenuti sa pitanjima na temu šta znači pisanje za tebe, Tajana, koliko je ono značajno, da li tvoj život više liče na tvoje romane ili tvoji romani na tvoj život i sve ono što bi možda izazvalo zanimljiv odgovor, ali ne zaslužuje banalnošću da bude postavljeno kao pitanje. Postavit ću jedno suštinsko pitanje, a to je zašto savremeni romani nemaju u sebi više onaj herojski stav, onu romantičnu crtu, onu vaspitnu liniju, ali ta vaspitna linija je puna zanimljivosti, nije dosadna, nije profesorska, koju su recimo nosile lirske epske pesme, naš Hajduk Stanko, naš Njegoš, naši romantičarski pesnici i sve ono što je verovatno nekim delom oblikovalo i tebe i tvoje idealne čitaoce. Otkud ta savremena književnost i u Srba, a i u svetu, prestaje da liči na nešto što nas iznutra menja, što nam pomaže da budemo bolji, zanimljiviji ili iskreniji prema sebi? Zbog prevlasti i ružnoće, koja je ideološki imperativ. Zato što čovek tek kad je vaspitan da ne prepoznaje ono što je lepo, da ga meša sa šećerkastim, patetičnim, ljigavim, da ga odbacuje. Lepuškasto, umjesto lepog. Da ga odbaci kao nekakav kič koji mu je u životu nepotreban, takav čovek postaje istovremeno okrenut prema ružnom, prema ispražnjenom, prema besmislenom, prema svemu onome što zapravo jeste nekakav suštinski životni kič, zato što se predstavlja kao vrhunac mudrosti, pameti, smisla, a nije. Tako da mislim da se na tome zapravo kroz različite umetničke pravce i stvaralačke perspektive dugo i radilo, da čovek na kraju odbaci zanos, da odbaci ono što je lepo i ono što u njemu lepota izaziva i da se fokusira na sve one doživljaje, osjećaje i uopšte fenomene ispod, koji se nalaze znači ispod tog nivoa lepog, vrednog i da on onda po tom blatu gaca i kao nekakva kokoška pokušava da pronađe samo odbljeske, tragove, ostatke onoga što je on u celini odbacio. Sam boji lepote, ne veruje u nju, nema snage da se suoči, pošto sigurno je kada imaš kvazi lepotu, kada imaš taj autentični kič, onoga što je pravljeno da se dopadne, da ljudi bežeći od toga često pobegnu od one suštine koja leži daleko iznad i s one strane tog kičastog pristupa. On bežeći od lažne lepote pobegne od svake lepote. Pa isto se desilo kao u odnosu savremenog čoveka prema Bogu. Mislim da su ljudi izgubili veru i onda su izgubili i to čulo nekako. I danas ljudi kao recimo ne samo da ne žele, ovi ratoborni ateisti, antiteisti mrze, nego u nekom, kako je moguće da su ljudi ranije svi verovali u Boga? Da ne ispitujemo sad njihovu veru, da li je bila duboka, da li je bila samoslava, kako šta, ali verovali su da Bog postoji. Danas ljudi kao da nemaju to čulo, nemaju taj organ, instrument, oduzet im je. Tako isto i za lepotu. Oni ne znaju to da prepoznaju, ne znaju šta će im to. Šta će to u njihovom životu? Uznemiruje ih, uzbuđuje ih, tera ih da pate, tera ih da ih boli, da se žrtvuju. Šta će to njima? Mnogo je lakše izuzeti sebe iz toga, izuzeti to iz svog života i onda pokušati u okviru ovih racionalnih polja koja su otvorena da se izgradi nekakav prijatan život. To je zapravo ono čemu sad služi i književnost u velikoj meri. Da bude uzbudljivo, da nam malo pokrene, da nam prođe brže vreme, da nam možda malo pomiluje neke naše stavove, ideologije, ideološke neke perspektive, znači da mi se malo tu utvrdimo, utemeljimo, ne daj Bože da nas izazove, da nas upita, da nas pokoleba, pa i da nas pobedi, to se isto ne sme. Tako se biraju knjige. Da li je pisao ovaj s kojim se slažem ili je pisao ovaj s kojim se ne slažem. Ako je pisao ovaj s kojim se ne slažem, ni slučajno.
Neće čovek da bude neće da odgovara na pitanje. Ni sebi, ni Bogu, ni... Kao neke plitke posude. Pa da, u njih stane koliko može da stane, onoga što mogu one da izdrže, da se ne rastope, da se ne rasvoje. Pa imaš one koji su recimo s polja gledano antipravoslavni i oni koji su nasuprot njima, a u sličnoj frekvenciji propravoslavni. I onda se oni bore, nasuprot svemu tome postoji ta dubina koju nam naravno priziva posebno Dostojevski, pisci slični njemu, onoga što bi nazvali tajnom bogočovečanskog realizma. Taj bogočovečanski realizam koji poznaje i stradanje, i pad, i nevericu, i sumnju, i pokajanje, i vaskrsenje, to je ono u stvari gde se vera prepoznaje. Nije nužno se dešava u manastiru i da imamo ikone u kadrovima filmskim da bi to bio neki film ili neka knjiga posvećena veri. U tom smislu ni ti nemaš tu hrišćansku ikonografiju na prvi pogled, ali negde u dubini postoje ta suštinska pitanja, suočenja sa Bogom i svetom oko nas u svim tvojim romanima. Pa mislim da svako delo koje se stvarno uhvati u koštac sa tim smislom, krajnjim smislom, na kraju dolazi do Hrista. Nema gde drugde da ode. Sad, da li je eksplicitno ili ne, da li je to vidljivo onome ko samo čita da mu prođe vreme ili nije, to je sad pitanje, ali mora da dođe do toga. Ima na jednom mestu, baš ja volim taj odlomak, Dostojevski baš piše to kako je to i u njegovo vreme postalo skoro pomodno da se kaže ja to ne razumem. Ja ne razumem Michelangela, ja ne razumem Beethovena. I to je sad kao nekakva pohvala sebi. To govori da smo mi prerasli. Sve to što je nekad kao važilo za lepo, za klasično, mi smo to prerasli. Zapravo i ta pomama ovde koja i dalje vlada takozvanog tog antielitizma. Pa onda ovo proglašavanje turbo folka za nekakav novi punk, za neku novu pobunu protiv nametnute vrednosti. To je sve stramputica. Naravno, nama se elitno predstavlja kao nekakav skup snobova, koji ni sami ne razumeju to što navodno vrednuju, ali kakve veze oni imaju sa time što predstavlja vrednost, sa tom vrednošću. Ne mogu da imaju i ne moraju. Ali sve je to taj jedan mulj, zapravo, mulj misli i dometa ljudskih, u kome se, nažalost, danas većina i stvaralaca kreće. A kako bi da, izvini? I kreću se u okviru karijerizma. Mora se reći ono što je popularno ili kod onih koji o nečemu odlučuju, o nagradama, o uopšte poziciji, o društvenom statusu ili publici, pa onda se njoj nekako dodvoriti i prilagoditi. Ali sve je postalo previše masovno. Teži se da sve bude masovno. Ali kada se čaršija je ne samo da se osilila i osamostalila, već je ona postala nekako mnogo jači faktor u čitavoj priči, jači čak nego ranija, i ranije je imala užasne svoje posledice, znamo po karijerama mnogih velikih pisaca naših, kada govore sa bolom o tome, koliko je teško da te razumeju. I kako sebe prisiliti da ne odustaneš od sebe, da bi se prilagodio književnim merilima nagrada, čitalačkim merilima pohvale, da ne uđeš u neku kuticu, neku fiokicu, da ćeš biti potapšana po ramenu i da će te neko pohvaliti bez ikakvog udubljivanja u to o čemu ti pišeš. Kako izbeći to da ti ne kreneš, da se automatski prilagođavaš kao inteligentna dovoljno da to možeš da uradiš? Pa čovek samo treba da zna šta je njemu zapravo važno. Zašto je on krenuo tim putem? Zašto on stvara? Zašto on piše? Ja nikad nisam imala dilemu. Ja sam doživljavala svoje pisanje i književnosti dan danas, i kad sam napisala prvu kao dete pesmu i kasnije prvi neki roman kad sam bila mlada. Ja pričam te priče. Ja to vidim kao pričanje priče. Dakle, ja ne mislim da svojom književnošću treba da promenim svet. Ja mislim da je to jedna od mnogo vrednih priča koje su ljudi ispričali. I knjiga služi da ta priča ne bude zaboravljena, da ona dopre do većeg broja ljudi nego što ja mogu da ispričam kad sedim na poselu, ali da u suštini to ne treba da bude moja karijera, da to ne treba da bude moj identitet u smislu socijalne pozicije, to je moj unutrašnji identitet, ono što ja volim, ali to
ne treba da bude moj posao. Ali iz tog manastira ne želiš da izađeš. Pa, i onda je sve lako. Onda zašto bi se čovjek prilagođavao? Posebno danas, kad znamo, ako neće da me izda izdavač, moću sam, za ne mnogo novca, uvek će mi neko pomoći, ili će mi doturiti, ili ću uštedeti. Radit ću u supermarketu pa ću da uštedim. Ima načina, nije to više sad, ne znam, mora da odobri, ne znam koja sad, žiri i komisija, i ako oni kažu ne, onda ne, gotov si kao pisac do kraja života. Dakle, ima opcija, ima mogućnosti da se čovjek izrazi zaista mnogo slobodnije nego što je moglo. Nakon Madalačkog eksperimenta sa Isidorom, ti si ušla u prostor istorijskog romana. Vrlo opasan, zanimljiv, zavodljiv, potencijalno popularan prostor. Sada većina polica najpoznatijih komercijalnih knjižara su ispunjene upravo takozvanim istorijskim romanima. Ti si se upustila u to, skočila si sa te visine nepoznatog u taj prostor, izabrala Kraljevo kao mesto gde će se sve to dešavati, čitav taj mikrosvet i makrosvet, i kroz nekoliko i glavnih junaka u tvom Kraljevu ti ćeš ispričati istoriju Srbije u tom sudaru 19. u 20. vek. To nije dodir, to nije nastavak, to je sudar. To su dve istorijske lokomotive u čijem sudaru je jedan dobar deo srpskih ideala i srpske sudbine nestao. Kako si izabrala istorijski roman? Na koji način si se odlučila za tako dugačke forme? To su preko 1000 strana je ta tvoja trilogija, koja je uslovno rečena namerno ograničena baš na prostor Kraljeva, ali gde mi čitamo i o najznačajnijim ličnostima istorijske epohe, o stradanjima, atentatima, ubistvima, karijerama, otiscima onoga što se dešava u Beogradu ili u Parizu, tamo u Kraljevu, i kroz sve to proigravaju i tvoji junaci koji su neki put mnogo življi nego svi oni koje pamtimo iz istorije. Istorijski roman, zbog toga što, kao što smo i već pričali, meni je prošlost nekako uvek primamljivija od sadašnjosti, čak i... Savremenija od sadašnjosti. Tako, iz estetskih razloga, čak i na tom nekom površinskom nivou, ali i zato što mi se čini da čovek odgovore pronalazi odlazeći u prošlost. I svaka priča o tome da zaboravim prošlost, da odem u budućnost je zbog toga deplasirana, jer ne može da se odgovori. Mislim, i vi ste meni postavili pitanja da biste donekle odgunetnuli, eto, ko sam ja o mom detinjstvu, o mojoj prošlosti, a ne o tome šta sam sad ili šta ću sutra da budem. Tako isto i kad se piše. Prosto taj raniji svet mi je privlačniji zato što me interesuje ovaj sada. Logično, interesuje me utoliko više taj koji je prošao i od koga su nam ostali samo neki fragmenti. I volim ih i van književnosti, volim da ih pronalazim. Volim, recimo, pretprošlog leta sam fotografisala onaj spomenik nadgrobni na Kraljevačkom groblju, stari, iz 20-ih, mislim, prošlog veka. Podignut je nekom oficiru, ali sa natpisom idealnom mužu i ocu. Ja kad sam to videla, stala sam i dirnulo me je i nekako i ohrabrilo i ponelo. Kao žitije. Da je neko dobio, napisali su mu idealnom mužu i ocu. Čovjek sad leži pod tom pločom na kojoj do kraja vremena, ako budemo vodili računa o grobljima, pišu te reči. I ko je taj čovjek? Mi ne znamo ništa o njemu, ali Bog zna sve o njemu. Da. I onda tako su nastali nekako i moji likovi. Kao ljudi koji su zaista bili, i ja sam ih, što bi se sad reklo popularno, domaštala, ali su bili. Oni su svi bili, jer naša sudbina danas govori da su oni bili, morali su biti. A sad, sve što je od te odluke racionalne, da ipak napišem roman čija je radnja smeštena u prošlost, sve što je posle bilo, to je izvan mojih racionalnih intelektualnih kapaciteta. Sada kad bi trebalo da osmislim neku takvu radnju, da nešto tako, ja to ne bih mogla. Ja to nikad ne mogu dok ne dođe taj trenutak kad ja znam da treba da sedem da pišem. I to je opet taj trenutak kad ljudi nekad koji me slušaju krenu da prevrću očima i da
okreću glavu jer misle da se tu nešto mistifikuje, da se preuveličava, da se pravi od jednog procesa koji je zanatski, intelektualni, nekakvo mistično čudo. Ali ja stvarno ne mogu da se pravim da je moje iskustvo drugačije nego što jeste. I zato to često i kažem. Ja nisam intelektualac. I taj roman nije proizvod mog znanja, ne znam, moje intelektualne sposobnosti da povežem stvari, da ih složim tako. Ja to nikada... Zato si se zakačila za Kraljevo. Ne bih Nisi mogla. otišla iz Kraljeva, baš zbog toga. Nisi u Parizu, u Aleksandriji, nego u Kraljevu. Zato što postoje neke intuitivne veze, sklonosti koji tu mogu da se izraze. Pretpostavljam na nečemu što je blisko, važno, što volimo. Ne bih mogla tako da pišem o bilo čemu, bilo gde. Jesi ih sanjala, jesi prepoznavala u nekim fotografijama te junake koje si literarno rađala i stvarala? Samo Maksima na jednoj fotografiji, ali to je bilo... Maksima Nestorović. Da, Maksima Nestorovića. Junaka prvog dela trilogije, Prvi sneg, ona je u novembru, Prvi sneg u Varaškoj legendi. Na tu fotografiju sam videla prvi put pre nego što sam počela da pišem roman. Ja sam imala neku ideju kako bi moglo i u toj ideji je taj Maksim zapravo bio potpuno sporedan lik. I onda sam gledala neke stare fotografije i videla jednu na kojoj je bio taj muškarac kojeg sad niko više ne zna ko je, ni odakle ta fotografija tu, za neke druge znaju, pamte, za tu ne znaju. I nekako na njegovom licu sve mi je bilo jasno. Kakav je čovek, kakva mu je sudbina i imam nekad osjećaj kao da je to stvarno. Podacima si dovršila fotografiju, si dovršila podacima. Da, eto, stvorila sam ga iz nje i mislim da skoro sam sigurna da se nije razlikovao, da je takav. Bilo bih vrlo iznenađena da sretnem jednog dana tog čoveka na nekom strašnom sudu i da shvatim da je zapravo bio drugačiji. Da, ali to je interesantno što u tom prvom romanu trilogije postoji jedan ženski lik koji je nezaboravan, ta Despina, i ta nepodnošljiva tragičnost i neka žilavost čudna. Kako bi je predstavila ukratko onima koji nisu čitali Prvi sneg? Da. Meni najmanje možda omiljen ženski lik u toj trilogiji. A vrlo prisutna, mislim, ona prva nas vezuje. I kasnije, i u trećem. I ona se uvodi u taj okultni, tamni deo, ta smrt, senke, strah, sve se to nekako... Despina je strašna ličnost. I ime joj je tako. Da. I mislim da je možda i glavni junak tog Prvog snega. Ona, a ne Maksim Nestorović, kog ja volim više nego nju. Ona se sama takođe nekako napisala izvan stereotipne priče o ženi u srpskom patrijarhatu koja je bila maltretirana, zlostavljana i potčinjena. Mi zaista vidimo jednu takvu sudbinu, ali nju ne nosi nekakva žrtva. Da, ona nije pasivna žrtva. Ne. Nju nosi, ja bih rekla, prava srpska žena koja na mržnju odgovara vatrom, koja ume da se bori, koja ume da preživi na kraju krajeva, ali na prvom mestu koja ume da voli. I koja se iz tog vrtloga, tog groba u koji je zatvorena, spasava ljubavlju i ona spasava ljubavlju. I ta njena sposobnost da voli nakon svega je zapravo ono što je meni kod nje možda i najodbojnije, zato što mi je previše u tom trenutku nadrasla stvarnost. Što je za književni lik odlično, ali nekako meni su bliži ovi pravi ljudi. Kako god Maksim Nestorović napušta prostor događanja o tvojoj trilogiji, onda umjesto njega dolazi taj neobično pravdoljubivi Damjan Uzunski, Lepa Stevka, ali Damjan Uzunski postaje junak koga ćemo prepoznavati kasnije u nekim drugim ideologijama, u nekim drugim vremenima, tu vrstu opasne, strašne pravdoljubivosti koja često bude gora od svakog zločina koje u prvoj nameri kažnjava.
gde mi često ispravljajući greh činimo veće grehove nego oni koji su ih to radili pre nego što su osetili našu osvetu. Damjan mi je najdraži junak u Varoškoj legendi. Zato što se zaista sam pisao i zato što, eto, je baš primer i deo tog mog iskustva i najlepšeg iskustva stvaranja kad vam je zapravo oduzeto da promišljate, da razmatrate, da nameštate. To vam u jednom trenutku bude oduzeto i to krene onda sam. Damjan je trebalo da bude pozitivan junak, ali je on sam od sebe, kroz okolnosti, kroz svoju životnu priču, svoje odluke i narav na kraju krajeva koja se brusila i sve vreme postajala sve demonskija, na kraju do trećeg dela konfigurisao ne čak ni u antiheroja, nego u negativca. Pa duplo dno tog revolucionarnog, i zato ga netrpeljivog heroizma ovako, često završava tako. Pa da, kao pisac volim najviše, zato što je najmanje moj. Možda sam kod ovih drugih nekako i mogla da intervenišem, da im nešto uradim. Njega se pustila da živi. Nije se dao obuzdati. Nisam ništa mogla, jer da sam išta s njim uradila, on ne bi imao nikakvog smisla u tom romanu. I zove se Đavolji tefter, taj drugi deo, nimalo slučajno. Dakle, naspram Maksima, koji je pravi junak, Despine, koja takođe nekako i Maksima nadrasta svojom tragedijom, pre svega, koju je nadrasla. Ali oni su klasični junaci, kako bi to rekao. Šta bi radio Damjan da nije umeo da postane ovo što jeste, zapravo Maksimus suparnik. I čudno je to kako sam ja bila iznenađena kad sam shvatila da će to da se desi. Ja nisam znala šta će da se desi. Kad sam završila Prvi sneg, nisam znala ni da li ću pisati dalje tu priču. A kad sam završila Đavolji tefter, tek nisam znala šta ću sada sa njima dvojicom. I onda se Maksim vraća. Onda se Maksim vraća. U Neman. U Neman i pokušava da spase Damjana, ali njega ne može više niko da spase. I to je taj trenutak kad je on izgubio Stevku i svoju decu, je zapravo trajno ga, on sve vreme, i u Đavoljem tefteru on je između. On je sa tim svojim tefterima potpuno na strani zla, ali u njemu ima ljubavi i ima... Revolucionar? Tako je. I onda... Tolstoj ima takvih junaka koliko hoćeš, baš takvih kao što je uzeo. To su zapravo ljudi posednuti tim demonom navodno pravdoljubivosti. Pa te opasne, i to neka bude volja moja, a ne neka bude volja tvoja. Ta nesmirenost. I na kraju on jedini zapravo ostaje. A kapetan Gvozden Avramović, koji se pojavljuje u tom trećem delu, da nominalno imaš po jednog velikog muškog junaka, koji se sukobljava sa... Gvozden je nekako između njih dvojice pravi čovjek. On vidi šta će da se dogodi, ali nema snage da to spreči. Maksim bi imao da je video, ali Maksim u svojoj dobroti, u svojoj bratoljublju svom, u svojoj želji da sve bude dobro, on ne vidi. Gvozden vidi, ali Gvozden nema tu snagu da spreči. I na kraju ostaje onako kako je ostao, gledajući za Damjanom koji je odjahao u tu mračnu noć, pucajući za njim u prazno, jer ne može više da ga pogodi. On tako ostaje otprilike, možda je on neka, da kažem, metafora u trećem delu za upravo to kako je Srbija ostala na kraju nemoćna u tom periodu. A interesantno to da ta njihova posvađanost svih sa svima i te tri velike partije i razni nagoni, kritike, tu moralizam, ali prosto čini da kad bi se sve smirilo da bi sve nestalo, kako se jedan put i rekla u nekom intervju, da kao da ih drži ta svađa u nekom čudnom obliku, kao loš brak u kome se živi. Pa da, pa zato što ne zna se drugi način i mislim da ga nismo ni naučili do dana današnjeg. I taj put od Ivanjdanskog do ovog drugog atentata, 4 godine kasnije, možda i presudno, gde nije ubijen samo kralj i kraljica, već možda i Srbija, jedan patriarhalni način života koji sa svim manama imao dušu, autentičnu dušu našeg naroda, koja je preživala i srednji vek i preživala tursko i austrijsko ropstvo i možda je stradala 903. godine, a onda imamo samo taj posmrtni labuđi pev u junaštvu i stradanju u Balkanskim ratovima i Prvom svetskom ratu, ali kako ta 903. ta gromadna, koju inače opisuješ u Nemani,
kako to sve zajedno tebi izgleda u susretu sa realnošću, a ne samo sa otiskom realnosti u tvojoj knjizi, ta 903. Pa tako kako ste opisali, mislim, ne bih ni ja neke druge reči upotrebila. Problem je što jedno je kad se posmatra politika ili na nivou velikih događaja istorijskih koje mi učimo u školama, ali često je taj čvor gde je nastao potrebno tražiti, to jest ne često nego skoro uvek u prošlosti, u nekom periodu pre. U prošlosti i prošlosti. Da, tako da je i naš taj čvor koji, kad pričamo recimo o, ne znam, 44. ili 918. posebno i u toj odluci da napustimo ideju svog identiteta i preuzmemo neki drugi, mora da se ode upravo do te 903. Ali ne do tog događaja, nego do svega onoga što je omogućilo da se to dogodi i do to je stanje duha bilo, prosto nije moglo se izbjegnuti. Dakle, niko od nas ne misli da je tih nekoliko pucnjeva promenilo srpski identitet. Već da prosto je tada, kao što je to Damjana, smrt njegove žene određuje da krene potpuno na tamnu stranu, tako isto je tada Srbija zapravo se opredelila da krene na tamnu stranu. Kroz pravdoljubivost. Tako je, kroz tu potrebu... Bez ljubavi, bez osjećanja identiteta, bez saosećanja, bez razumevanja hijerarhije, zakletve. Tako je. I bez uopšte osjećaja za realnost. Za realnost u svetu. Dakle, svaki put kad neko dolazi sa tim nerealnim pričama, kako će biti savršeno i kako je užasno, ili je Bog, pa sudi, ili je đavo koji hoće da proda neku priču i neku budućnost hoće da vam proda. To ne znači treba pristajati na sve i reći dobro, sad nam je ovako super, ali prosto treba videti šta je ulog, šta se gubi, šta se rizikuje, šta je ono što se predlaže kao rešenje. Zatiranje kraljevske dinastije bilo koje sigurno to nije. Recimo, mislim, vi ste videli i u Varoškoj legendi, ja nisam glorifikovala Obrenovića, naprotiv, taj neki antagonizam između Kraljevčana i kralja Milana i Obrenovčana uopšte, on je ostao dugo, recimo, moja baka i još neki stariji ljudi, i to su jedini ljudi koje sam ja upamtila da su psovali kralja Milana. Što bi neko psovao kralja Milana 90-ih ili kad već, ali ostalo je. Pa moglo se. Da, ostalo i to baš samo njega, ni jednog drugog. Ali prosto nije rešenje ono što se dogodilo. Nije rešenje, a posebno kad vidimo šta su bile namere koje su stajale iza toga i kako se odvijalo uopšte to prekrajanje kulture, identiteta, ljudi, svakodnevice. Čitava ta generacija koja je ličila na generaciju Hajduk Veljka, Stevana Sinđelića, Vase Čarapića, je postala nekakav ideološki Pinokio koji je radio ono što su im govorili sa strane protiv sebe, a bili su hrabri, bili su spremni da umru. I iza te vrline stoji opasnost. To je kao i sa Damjanom Zunskim. Ti se baviš temom da često iza vrlina stoji nešto opasno, neki đavolski osmeh u tamo. Tačno. Jer da, namere, mislim, šta namera definiše? Šta namera objašnjava i koga je briga za nečiju nameru ako su posledice krvave i grozne? A jesu bile grozne. Mislim, meni je taj period zanimljiv upravo zbog toga što on jeste prekretnica bio nakon turskog ropstva tog. Gde je krenula Srbija, s kim će, šta će, kako će kao država da se definiše. I taj čuveni period između 903. i 914. koji se često prenaglašava, on mene liči na onu knjigu Marija Praca, to je ono agonija romantizma. To je agonija romantizma. To jeste veličanstveno, ali to je onaj posljednje, ono propnuće i konačni pad. Da, to je neizbežan pad. To se nije više moglo izbeći. 1903. nas stvarno učini nemim. Kad pomislimo na sav taj izgubljeni potencijal, na sve te junake koji su ostali bez dece i sve te ratne siročiće koji su ostali bez očeva i Srbije koja je ostala bez svoje himne, bez svog grba, bez svoje krune, bez svog identiteta, bez svog državnog pravoslavlja, bez te
svetlosti koja je išla ispred nas, sve se nekako zamaglilo i došlo do stradanja koje je nastavljeno sledećim stradanjem i sledećim i sledećim. I eto, mit smo mit, dođo smo u ovo naše vreme. Pa da preskočimo sve ovo prethodno, jer ljude najviše zanima ono čem se ti posebno baviš, ti dijagnosticiraš fenomene ovog vremena, opasne, i pokušavaš da se suočiš sa njima. Ne daješ preporuke, ne lečiš, već objašnjavaš. Tako da ti se baviš razjašnjavanjem, analizom čitavo tog lažnog pojmovnika koji nam je nametnut sa manjinskim pravima, rodnom ravnopravnošću, feminizmom, pacifizmom, cancel kulturom, pravima manjina, gde sve što je večno se proglašava zastarelim, retrogradnim. Znači ti se suočavaš sa jednim nametnutim pojmovnikom koji pokušava da uđe od vrtića, preko osnovne škole, univerziteta, svakodnevice i medija u naš život i sa leve strane i sa desne strane, u banalnoj primeni i banalnom otporu tom svetu, kao komunizam i antikomunizam, koji žive praktično u sličnoj frekvenciji. Šta ti tu nudiš? Kako reaguješ na taj lažni pojmovnik te falš civilizacije? I šta je tvoj savjet, šta možemo konkretno da uradimo, to je šta ti možeš konkretno da uradiš? To me pitanje zateklo zato što sam zapravo stalno u preispitivanju i postavljam ga sebi. Jer od one jedne krajnosti u kojoj mi se čini da ništa ne mogu niti treba da uradim, jer zaista izgleda kao da gurate onaj kamen uz breg, a on je sve veći i onda kako se survava, u opasnosti ste sve više i više da vas to potpuno pomeri iz sopstvenog života. S druge strane, šta znam, neka osjećaj dužnosti i ljubavi opet prema zajednici i onoj iz prošlosti i onoj budućoj, prema nekakvoj budućoj deci, prema nama svima koji smo sad ovde, da se čovek ne osjeća kao dezerter, jer zna, misli, ali neće, mrzi ga, bitniji mu je njegov mir, njegov život. I onda eto ja radim toliko koliko mogu da napišem, mogu da dođem gdje god me neko pozove, ako me pozove, mogu da učestvujem tamo gde sam dobrodošla, da se trudim da opet ne budem ljudima nedostupna, da ne budem prema njima bezobrazna, bahata, ali s druge strane, to sam i malo prespomenula u jednom trenutku, ja ne volim snishođenje i ne volim da se družim sa neprijateljima. Zatvorena sam za tu opciju i kad ih detektujem, ja ih odmah uklonim. Dakle, ako ja mislim da je neko štetočina, ja sa njim neću da se družim, komuniciram, razmenjujem mišljenja, stavove i tako dalje. Tako da možda malo Damjana Uzunskog ima i u meni i možda je to nešto malo što je dobio od mene. Ta potreba da se bude jasan, čist, jer nekako mi se čini da smo mi previše spremni da pravimo kompromise. I o tome sam i pisala više puta. Da mi progovorimo, recimo, dođem ja i progovorim o nečemu. Evo recimo ja, čak je pogrešno reći smatram, ja znam da 100% feminističkih aktivista, stranica, Instagram aktivista i tako dalje, ne znaju šta je patrijarhat, odnosno namerno pogrešno ga opisuju. I ja to kažem. I onda dođe neko s njihove strane, bude jako fin i učtiv prema meni i hoće lepo sa mnom da razgovara, pa da se mi razumemo. I ja onda njega usvojim kao nekog polu svog sagovornika. Ja to ne mogu. Da, to je korumpiranje ljubavnošću. Tako, to je česta znači ja to tehnika. ne mogu i zbog toga sam vrlo, između ostalog zbog toga, neupotrebljiva. Dakle, šta ja mogu da uradim? Kad mi neko da malo prostora ili na onom prostoru koji mi daju ove društvene mreže i slično koje imamo svi, da kažem šta mislim, stvari koje mislim, sad, pogrešno je što ljudi nekako misle da čim si o nečemu progovorio da ti pretenduješ da budeš intelektualac. Ja ne pretendujem na to. Ja sam završila fakultet i naučila tu mnogo što pre svega od profesora Naumovića, ali pola sam i zaboravila. Međutim, mi kao da smo zaboravili da je postojao neki period kad je valjda svet bio mlad i kad su ljudi o svemu saznavali sami.
promišljali, razmišljali. Ja sebe I bili nekako, radoznali. Ja sebe vidim u tom domenu duha. Znači, neko ko sedi na nekoj livadi i razmišlja, domišlja i smisli. Vrlo malo sam stvari ja u knjigama pročitala, jer sam vrlo malo knjiga pročitala. Dakle, ja niti sam intelektualac, niti sam neki knjiški tip, niti sam nekakav erudita, niti ja imam veliko znanje. Ja uopšte ne raspolažem činjenicama, ali nekakva intuitivna potreba da razumem mi je omogućila da u diskusijama sa mnogo obrazovanijim ljudima imam čvršće argumente. I to je zaista moguće. I ja bih voljela najviše da se ljudi pokrenu i na to. Znači, ne samo, ne kažem da ne treba čitati knjige, mislim, ubio bi me Vladimir kad bi tako nešto rekla. I ne samo Vladimir. Da. Naravno da ljudi koji imaju uopšte kapacitet, želju, ljubav, volju, treba i da budu obrazovani i da čitaju, ali niti je to jedini način, niti to rešava sve. Znači... Kao ni junaštvo. Tako je. Ono isto tako možda bude i ovako i onako. Ja i kad pišem, recimo, o tome šta je patrijarhat zaista bio, ja apelujem na te ljude koji čitaju da razmišljaju. Da razmišljaju u granici mogućeg. Jer ovo što im se predstavlja kao slika patrijarhata nije moguće. To samo u seriji Sluškinjina priča, u fikciji može da funkcioniše. Ne može da funkcioniše društvo, nijedno, tako kako ga oni opisuju. Znači, čovjek mora da razmisli, da se seti, da razmisli, pa onda i nešto da pročita, što će mu koristiti kao primjer, kao ilustracija. Ili taj natpis na tom nadgrobnom spomeniku. Na primjer. Tako je, samo da ga vidi. Znači, da ode na staro groblje i da vidi. Da pogleda, recimo, ima stvari koje govore o našoj prošlosti, rečitije, uverljivije. Čvršći su dokazi nego nešto što je u nekoj knjizi napisao neki francuski teoretičar. I ja sad ću se uhvatiti za to i delovaću jako učeno kad ga citiram, ali ako kažem na grobu u Kraljevu piše to, kao, šta ima veze? Nije bitno. Ne može tako. Znači, to zato si izabrala književnost. Tako je. Jer ona to omogućava, to o čemu ti govoriš. Tako je, omogućava jednostavno da se ima neki celovit pristup, da se sve vidi, da se sve jasno vidi. I mislim da to ljudima baš fali. I nekad mi se čini da ti tekstovi koje pišem, da su jedan glas u nekom horu. I ima sada stvari koje se pišu korisne i pametne i hvala Bogu, mislim da je sve više i mlađih ljudi, a i neke te srednje, starije generacije koji su pri sebi, koji razumeju šta nam se događa. Ali opet, čitanje u krug tih tekstova, gde mi jedni drugima potvrđujemo da smo u pravu, i slušanje podcasta gde mi klimamo glavom i kažemo jeste u pravu, vidiš kako je pametan, nije to. Kao sekta A protiv sekte B. Nije to. Rešenje je da zaista gledamo i mislimo, da odemo na to groblje, da odemo u crkvu, da odemo u staru kuću, da odemo u novu kuću. Jednostavno, da živimo ovaj život otvorenih očiju, da vidimo stvari. Sve drugo je jednostavno naša slabost, jer postajemo otvoreni za manipulacije. Kao što je bilo opasno kada su Indijanci dobili vatrenu vodu, kako su oni nazivali, i kada su počeli da uništavaju sami sebe, možda su društvene mreže neki oblik vatrene vode. Jer je svako, ali pazi, svako dobio tu mogućnost da bilo kome, ponavljam, bilo kome kaže šta god hoće. I onda odjednom on veštački bude postavljen u neku situaciju, potpuno nerealnu situaciju sudije, bez ikakvih ingerencija, kvalifikacija, bez poziva. I onda on kao sudija misli da treba da komentariše sve, pa onda vremenom počinje polako i ono što manje zna, pa ono što još manje zna i ono što uopšte ne zna. I onda mi postajemo kao neke figure u areni, gde je gledalište prepuno onih koji viču ua ili ura, dižu vis prst ili dole prst, a sve manje slušaju, sve manje razgovaraju, razmišljaju ili se sve manje priključuju nama dole koji smo u toj areni. Kako preživeti sa društvenim mrežama? A to je ozbiljno pitanje, to nije obična kritika, to je jedna nova civilizacija, potpuno drugačija od ove prethodne. Meni je to mnogo teško bilo u početku, zato što
sam nekako, ja navikla da budem voljena, mažena, pažena u tom okruženju gde se krećem, od porodice pa nadalje. Meni, recimo, ako neko u autobusu burno reaguje što sam ga slučajno gurnula, ja sam imala potrebu da idem za njim i da mu objasnim da ja to nisam namerno, da mu se izvinim, da on mene ne mrzi zbog toga. Prosto imala sam tu potrebu da me prihvataju ljudi. I eto, iskustvo na društvenim mrežama mi je pomoglo da se toga oslobodim, ako je to nekakva korist. Ali to je korist za mene, nije korist za njih, o tome se radi. Recimo, ja sam se uvek najviše plašila i najteže su mi padale klevete. Dakle, da me neko mrzi zbog toga što jesam, to mi je super, to mi je kao kompliment, znači da je on za mene još veći ludak. Ali kad neko ispriča, napiše nešto što nije istina, ja sam plakala i doživljavala zaista to kao lični napad, kao povredu, sa tom željom da ja objasnim da to nije tako. I po pravilu uvek su udarali na one aspekte mog života i ličnosti koje mi je bilo najvažnije da zaštitim i prikažem kao istinite. Recimo to da nisam materijalista, da nisam koristoljubiva, da mi ne znači ništa novac, da ne znam, te neke stvari koje stvarno su takve. I onda dođe neko i napiše neku glupost, ona za pare ovo. I ja u histeriju. I onda sam samo morala u jednom trenutku da pustim. Znači, ili je opcija da se sakrijem u mišju rupu, da svi zaborave da postojim i da me više nikad niko ne pomene u negativnom kontekstu. Što mnogi rade. Tako I je. to je uspeh ovi koji kritikuju. Tako je, ili da samo pustim. I da me jednostavno više ne bude briga. Jer ako čovek i malo teži da sačuva tu neku sliku o sebi koju sam ima, završit će u Lazi Lazareviću. Jer zaista taj pritisak je baš veliki. I to kažem ja koja nisam ni mnogo nešto praćena, ni pljuvana, ni osporavana. Znači, opet imam i sreću da mnogi ljudi me vole, draga sam im, zaista mi šalju lepe reči, podršku i treba se naravno na njih i fokusirati, ali ne kao zato što oni gode meni, nego zato što ima smisla s njima komunicirati. Nema smisla da ja komuniciram i da uopšte obratim pažnju na čoveka koji nije obratio pažnju na mene. Jer da jeste, on ne bi napisao to nešto što je napisao, nego bi promislio malo, odustao i rekao pa dobro, vidiš, ne slažem se s njom, ali nije bitno. Ali, ne znam, to je jednostavno ta sada mogućnost koju ljudi imaju. A s kim praviti jedinstvo? Pošto dobro si opisala čitav niz ljudi, razne žanrove ljudi s kojima je nemoguće praviti jedinstvo i ne treba da se pravi jedinstvo, ne može jedinstvo istine i laži, jedinstvo osetljivosti i neosetljivosti, jedinstvo bogotražiteljstva sa jedinstvom cinizma, to je nemoguće. Ko može da izgradi međusobno jedinstvo i gde može se stvoriti ta čvrstina sloge među kojima od nas? Među onima koji mogu da nam oproste one stvari s kojima se ne slažu, koje ih iritiraju, ali koji su svesni da mi ipak stojimo zajedno s njima na tom frontu. Možda nismo tako hrabri kao oni, možda smo gluplji, možda smo manje obrazovani, možda se negde i lomimo da li ćemo izdati ili nećemo, ali u srcu se prepoznajemo po tome da ćemo uvek izabrati da prihvatimo pruženu ruku, a ne da je odbijemo. Naravno, ne pruženu ruku neprijatelja, nego govorim unutar te, jer ste tako i pitali. Znači, unutar te neke grupe, unutar te neke zajednice koja stoji pred Bogom, koja treba da bude u crkvi, u kojoj treba da se molimo jedni za druge. Dakle, ko se od tih ljudi moli za mene? Taj. I ja ću se moliti, naravno, za one za koje se molim. I niko drugi. Ako ne može da prevali to preko usta, osim kao neku ciničnu, odraz svoje veličine, da se on moli za mene kao za nekog mrava koji tu nešto pokušava, pa eto, on će me udostojiti svoje. Znači, ako on zaista će mene da spomene kao, eto, sestru u Hristu koja možda malo je i zalutala i nešto je lupila i nešto nije znala i malo preteruje i nešto, ali moja je. Ti. Nekih je 5, nekih je 3, to je to. Svi ovi drugi koji odmah zakače neko etike, odmah se odriču, odmah neće, odmah ne. A opet kažem, to delo je sada kontradiktorno. Možda s onim što sam rekla. Ne. Ali to je zato što ja vrlo razlikujem svoje od tuđih. Baš ih razlikujem. Ne. I da bih svog odbacila, taj stvarno mora da uradi nešto neoprostivo. A njihove ne vidim pred sobom. Apsolutno.
kao da ne postoji nijedan autoritet, kao da ne postoji nijedna svetinja, kao da ne postoji nijedna ličnost iz prošlosti i večnosti koja je zaštićena od tih nasrtaja. I to neki put prosto zbunjuje i onda čoveku dođe da zanemi kao taj tvoj pradeda Nikolaj, da zanemi, da ne progovara. Jer ako kritikuju Svetog Savu, ako ismevaju svetosavsko dobijanje autokefalnosti, ako prave cirkus od krunisanja Stefana Prvovenčanog, ako cara Dušana tretiraju kao junaka iz Marvelovih stripova, ako kneza Lazara tretiraju samo kao buzdovan kojim će da udaraju po glavi onima koji nisu kao knez Lazar, uopšte ne shvatajući koliko su oni kao knez Lazar ili nisu, ako je sve to tako, kako u takvom svetu potpunog obeshrabrenja nastaviti da živiš kad znaš kako su prošli najveći od najvećih, najdokazaniji od najdokazanijih, oni koji su prolivali i krv i stradali, pa eto i Hristos, i doživeli takve uvrede pred nama od strane naših savremenika sa kojima mi treba nešto da živimo, da razgovaramo, da se s njima dogovaramo. Kako naći tu snagu da u realnom životu nastavimo da koračamo, a da slušamo te jezive stvari? Tako što budeš kamen i petogodišnje dete. Jednostavno zatvoren. A ne bilo kakav kamen. Ne. Nego onaj specijalni. Zatvoren. Ja mislim da čovek opstaje zatvoren. Kad ima te neke kapije koje može da podigne. Sa oklopom. Tako je. I koje može u nebo da podigne. Jer sve ono što se događa unutra mnogo je dragocenije, dublje i važnije od toga što dopire spolja. To ne znači da drugi ljudi nisu vredni nas i naše osjećaje za njih, ja govorim baš za njihove o skrnavljenju. Jako je teško podneti skrnavljenje. Meni je to mnogo teže gledati fizičku, recimo, neku nezgodu ili neko stradanje. To skrnavljenje, znači to sa osmehom, namerno skrnavljenje, to toliko zaboli da čovek zanema. Pa mene ne dotiče u toj meri na taj način. Skrnavljenje? Da. Ja, naravno, ne spada u domen prijatnih doživlja i osjećanja, ali ja to nekako gledam kao cirkus. Ja njih zaista vidim kao neke iznakažene, posednute, lude, koje stvarno ne znaju šta rade. Nova epizoda Dylan Dog. I izaziva gađenje u nekoj meri. Naravno, neku želju da ne svedočim tome, da ne znam za to, da nikad to ne vidim, ne pročitam, da prosto ne bude deo mog pamćenja, iskustva, da je neko nešto reka. Kao kad čujete skrnaviteljski vic i ne želite da ste ga čuli. Nešto je smešan, pa se kao i nego prosto zašto biste to znali. Tako i to. Prosto gledati sa strane. Kao nešto što se sa tom svešću da se ne čini šteta toj svetinji. Samo sebi čovjek tako može da našteti. I ima malo zluradosti kod mene što oni to rade. Drago mi je što sebi to rade i nemam neku veliku čežnju da se pokorim. Izbor pisanja isto svedoči o jednoj mudrosti ili primjeni one mudrosti koje nam često donose svetitelji, pa čak i mudraci poput Bele Hamvaša, kada govore o tome da je dovoljno povući se u svoj svet i moliti se i da to niko ne zna i samo će dolaziti učenici, samo će dolaziti sagovornici, samo će dolaziti oni koji će te razumeti, bez ikakvog pokušaja marketinškog, propagandnog, da nekog privučeš. Znači, prosto to će se dogoditi. Samo ako se dovoljno jako koncentrišeš i ako ono što radiš bude zaista ispoljavanje tog bića, te celovitosti koju si osjetila još kao devojčica. Znači, pisanje je neka vrsta borbe u kojoj se ti ne raspravljaš, nego ti gradiš jedan svet koji brani sve ranije svetove u njihovo ime, a ne bori se uzaludno sa ljudima koji su đavo imani ili koji su posednuti svojim zabludama. Čak se unutar tog stvorenog sveta ne borim sa junacima koji su takvi, nego i oni učestvuju. Učestvuju u stvaranju te neke, uslovno rečeno, odbrane. Ja inače nisam konfliktna ličnost i ne uživam u sukobima, za razliku od mog brata. Dakle, meni je to odbojno, strano, osetljiva sam previše za to, mada ne delujem uvek tako. Umem da budem gruba i umem da budem vrlo, vrlo oštra,
ali mene to puno košta. I da me ne bi koštalo, a i zato što je jalovo pre svega, ja sam potpuno odbacila tu ideju da kroz razgovore sa neistomišljenicima mi ništa, gubimo vreme. Znači, najviše sam naučila kad mi je neko ko misli kao ja rekao grešiš ili pročitaj, vidi to tu, ja sam to tu pročitao, ovako treba, ili samo od ljudi koji su dobronamerni i misle kao ja, oni su me vodili dalje do nekog brušenja, do savršenstva onoga što ja mislim i volim i to mi je cilj. Meni nije cilj da se kolebam do kraja života. Sada je postao ideal intelektualni neki idiot koji do svojih zrelih godina i starosti se menja jer je on tako složen i kompleksan. A takva je ova naša stvarnost i zbog toga mi treba da plutamo u tom nekom bezobličnom prostoru kao neke amorfne mase mišljenja i znanja. Jer za Boga, ako smo isti, ako smo čvrsti, mi smo tupi, nismo široki dovoljno i slično. Ruski bogotražiteljski filozof Semjon Frank je na interesantan način hristijanizovao jednu Ničeovu misao o ljubavi prema daljnjem. I on nije razdvojio ljubav prema daljnjem, idealu ili nečem nedostižnom u odnosu na ljubav prema bližnjem. On je pokušao da spoji te dve ljubavi. Znači da ljubav prema bližnjem nas navede i nauči da kroz ono što radimo pokažemo i ljubav prema daljnjem. Da li to Bog, da li su to buduće generacije, da li su to oni koji su davno iza nas, umrli za nas i pre nas. Ta ljubav prema daljnjem kao neka vrsta ideala, to je ono što po meni u stvari možda čini i okvir, idealni okvir tvog pisanja. Pa ja bih za sebe rekla da sam čovek koji nema dar ljubavi. Generalno. Dakle, ja naravno volim ono što volim i one koje volim, ali rekla bih da nemam dar da volim bližnje. Pa mislim, to me sad iznenadilo. Moguće da to izlazi nekako iz mene nezavisno od mene, kao i druge stvari kad pišem. Ali nemam dar ljubavi. Ne znam ni šta bi to trebalo da bude. Jednostavno, nemam taj potencijal da volim ljude izvan onih koje volim lično i ne znam ni šta su. To me podsjeća sad na jedan trenutak mog susreta sa Dragošem Kalejićem, kada sam nešto razgovarao sa njim i on mi rekao: Dragoslave, nemojte se ljutiti, nemojte se ni zbuniti, ali ja prosto ne osjećam da imam dušu. Za sebe, rekao Dragoš. On koji na milion načina to pokazivao, ali toga nije bio svestan. To je kao ono iz Čarobnjaka iz Oza, kada oni koji se plaše da nikad neće biti hrabri, da nikad neće dobiti mudrost i sve ono što im nedostaje, u stvari u međuvremenu pokažu da to sve imaju, a nisu toga ni svesni. I to im ne daje Čarobnjak iz Oza, nego to oni pokazuju onim avanturama koje prethode tome. Tako da često ljudi koji kažu da nemaju ljubavi, oni često u stvari imaju tu delatnu ljubav, jer ljubav prema daljnjem te upravo kad ti uradiš nešto do kraja, kad ne odustaneš. To je ljubav prema daljnjem. Kad neko ima koristi od toga, kad neko čitajući Despinu ili Stevku ili Maksima ili Damjana, odjednom u sebi pronađe razlog da ode na grob svog pradede ili da se prošeta do neke crkve ili da uradi nešto slično, to je tvoja ljubav prema njemu, to je dar. Ljubav kao darovanje, ne ljubav kao emocija, kao osjećanje, pa kao toplina neka. Ne toplina, nego baš nešto drugo. Baš to, kad ti nekom spasiš život i kažeš, ma nema veze, pustite to. Pa da, ali ako tvoj motiv nije bio da mu spaseš život i pritom ti ne znaš da si mu spasao život, ali ne znaš ti koji je tvoj motiv. Uopšte ne znaš ti kakav je tvoj motiv. Ne znam, to možeš da imaš samo, ti možeš da, pazi, mi najgore sebe objašnjavamo. Evo sad kad bi neko rekao, objasni sebe i sad si se okrenuo na drugu stranu, pitanje da li bi to bolje bilo nego kad bi se ti sklonila, a ja govorio o tebi i obrnuto. Kad bi ja objašnjavao sebe ili kad bi mene objašnjavala ti ili Petar koji nas snima ili Saša koji ovo sve gleda negde sa strane. Znači, mi smo često bolji nego što mislimo. Jer oni koji kažu da su puni ljubavi, oni često nemaju trunku ljubavi. Oni koji govore da bi sve dali drugim ljudima, da je njihova najveća mana što su više dobri. To su odgovori manekenki na pitanje da li imaš neku manu. Ozbiljni ljudi upravo odgovaraju na način na koji ti odgovaraš, a to je da to neosjećanje ljubavi tebe tera da je tražiš. Kao bogotražitelj. Bogotražitelji i traže jer ne nalaze.
To je ono što mi često osjećamo, tu čežnju za onim što još nismo dostigli. Da li to vera, da li to ljubav, da li to još bolja knjiga koja će nešto novo pružiti ili još nešto takvo. Tako da čini mi se da to traganje za nečim je važnije od prostog posjedovanja. Kao što neko ko kaže da ima Boga ili da je Bog sa njim ili da on govori u ime Božje, a da ovi drugi su loši, on mi gotovo bez izuzetka pripada jereticima, najgorim jereticima, onima koji udari na Duha Svetog. On je upravo, jer uništavanje ideje pokajanja, a pokajanje je taj proces. Ti si u procesu, mi ovdje ne razgovaramo minut pre smrti, tvoje, moje i naših gledalaca, nego mi govorimo o jednom procesu. Nadam se da će oni čitati tvoj sljedeći roman koji se zove Vukovi pastiri. A govori? Govori o domu za izbjegličku decu u Mataruškoj banji za vreme Drugog svjetskog rata. Odnosno jednom oficiru sanitetskom koji je poslat da brine o tom domu. Iz vlade Milana Nedića. Naravno, iz vlade Milana Nedića u komisarijat ga šalje. Za izbjeglice. Za izbjeglice Tome Maksimovića. Ja mu često idem na grob. Tomi. Kao i u Varoškoj legendi, činjenice su u romanu činjenice, nema falsifikovanja, nema domaštavanja, fiktivni likovi su fiktivni, glavni likovi su uvijek fiktivni kod mene jer ne volim da manipulišem. Prosto za protagonistu je potrebno mnogo krvi, mnogo mesa, mnogo života da bih ja stvarnog čoveka uzela i tako poznavala, to je nemoguće. I to ti je prvi rekao bih, ideološki naslov od svih tvojih knjiga. Pa jest, ako tako može da se gleda. Da ga još jedemo da ga ponovim. A može Vukovi pastiri, da. Vukovi pastiri. Jasno nam je i ko su ovce iz samog naslova, odnosno ko je to stado Božije. Pa, nesrećni narod je uvek to Božije stado koje... No, i Hristos je sam upozorio na te najamnike i lažne pastire. Ja sam ih ovdje ipak predstavila kao vukove, kao ono najkrvoločnijeg. Oni bolje prolaze u istoriji od pravih pastira. Naravno, pa mislim zato što je ovo istorija. A istorija podrazumeva Adamov pad i sve ono što se posle desilo. Tako da nikakve perspektive srećnog kraja ovdje ne postoje i ne samo da nisu realne, nego nisu logične, nisu ni hrišćanske čak u nekom užem smislu. Dakle, mi ne možemo da verujemo u 1000 godina raja na zemlji, ali možemo da se borimo. Možemo i moramo da se borimo. Pa postoji srećan kraj, zove se spasenje. Naravno, pojedinačno, ali srećan kraj istorije je kraj istorije. Ne ovaj kraj istorije, nego tako je. Drugi Hristov dolazak i to što ima za mene lično najlepše ime, zapravo strašni sud. Nikad ga nisam doživljavala tako da mi tera paniku kao strašni sud. To imaš last judgment, posljednji sud. Da. To se koristi u drugom obliku. Sve to meni zvuči obećavajuće. Ne što ja mislim da ću ja dobro tu da prođem, ne mislim uopšte, nego zato što možda i vreme za kraj, uskoro, možda je vreme za kraj. Žao mi je da to kažem, jer ja verujem u čoveka na kraju krajeva. Mislim da je lep ostao. Prepoznam nekad u nekom tu lepotu i to je predivno, zaista. Boga u stvari, lepotu kao takvu i ne znam, žao mi je čoveka, zato mislim da je možda vreme za kraj. 4 ogleda o hrišćanskom liberalizmu, jedinom stvari pravom liberalizmu, Dionisije Dejan Nikolić, jedan od osnivača Instituta za nacionalnu strategiju i pokretača srpskog sveta i njegova fantastična knjiga koju sad darujemo Tajani Poterjahin i piše u posveti za uspomenu na boravak u našem srpskom svetu, u Opovu, pa sad tu postoji neki datum koji neće odgovoriti onom datumu kad će ovo sve da se prikazuje, ali ovo je priča o nekoliko najznačajnijih ličnosti evropskog zapada koji su bili bogotražitelji i ovu knjigu višestruko zaslužuješ. Izvoli na poklon. Hvala vam i ja se nadam da ću da razumem nešto i mislim da ću ja razumeti ovo. Kreni od kraja. Da, ja se uvijek plašim knjiga i dalje, to mi je ostalo. Da se bojim knjiga, ali
pročitat ću je pa ću da vam kažem. Hvala ti, naravno tu knjigu preporučujem i svim našim gledalcima, kao i romane Tajane Patrijarhine, ali pre svega da se dobro zagledaju u sebe i u sve ono što još mogu da urade dok imaju zemaljskih dana pred sobom.